Zahvaljujemo se Goranu Milojeviću. Pozivamo Zorana Dašića Dašu, vođu grupe Legende, da se obrati. Saoče se porodice i svima koji su Bogu zaista blagoslovili. Kažu da si blagosloven ako samo jednu osobu usrećiš bar na trenutku. A mora je toliko generacija da bi usrećio svojim pesmama i dali mu lepo trenutak. Kad si sa nekim skoro 50 godina drug prijatelj, pa i tu, dakle, mogu za sigurnošću da kažem da je jedan veliki deo novog života završen. Toliko su nam životni putevi bili isprepletani, da je malte nemoguće odvojiti deo sa njim i deo bez njega. Ni smrt neke stvari ne može da prekine. Kada se ikona skida, čvor ostaje zauvek. Kada mi je 5-10 godina rekao da kada već ne možemo zajedno da radimo, a to bih jako žele, uradi nešto sam, a ja ću biti uz tebe i daću sve da to uspe. I tako su nastavili biti. Čovjek koji je promenio moj život i verovao u mene više nego i ja sam. Moj dobri duh, tako bi mi govorio, on se uvijek nasmejao. Moj anđeo čuvar, moj kum. Samo koji dobro poznavao Boru, koji je sa njim proveo dovoljno vremena nasamo, dobro znao za jednu tanovnu emotivnu dušu, nesebičnu i veoma lojalnu prijatelju, a koja se samo prikrivala maskom bunkove. Bora nije umro. On je samo zakoračio u istoriju i večnost o kojoj mi mali i obični može da samo da sanje. Boro, srećan ti večni život, obasjan božanskom svjetlošću. Hvala ti.